otek. Ista stapka vode, onda na teži stap. Kad tineš gore, sad motiš. Bravo, samo polako i nema napinjenja. Daj rad, samo polako. Big, brate, garant. Malečki ga nabio, daj mi ovo, daj mi štap. Spremi kuku, evo ti. Daj rad, samo motiš. E, tako. Bravo, bravo, samo polako uče. Da, samo polako. Čim on prvi put nije otpao, brate, neće ni sad. E. Bravo. Samo ga pip, sad ga ne diraš. To je to, polako, tu je on. Samo polako, pik. Spušta stapka vode. Polako. Bravo, majstre moj mali. Samo ništa na silu. Sad motiš. Nema labova da ti bude, nikad, mora nategnuti. Da, ne smiješ da ga pustiš, ima da ti pobegne buče. Ajde, dižeš polako. Polako, sad on beži, pusti ga, polako. Petica, šestica, ajde da se kladimo. Poglesa kad izađe. Neće, neće, neće. Tu je on. Ne mota se. Sad ga pustiš samo.